Te dešavamo, riješit ćemo i meni taj jedan na brzinu. Poslije ne znam. Ko ide na emo tako? A šta je ovo, nemo suć ni ono u sretnju ba? Ovo neko mijenio, jel pasvart? Ko? Sretnja? Evo, već sam dao tu, znači, 4 profila, daću još. Ko je uzao srni kurac? Ne vidim ga, ovaj srni kurac ne možda nađe. Ko će uzeti ovu cunu ruku, hajde? Cegla. Ja, ma bježi jebo tu, neće ovo. Ne može ti ovaj. Koji ne može? Zabavljaju si mantra.